za razliku od onih koji misle da je bojkot uspeo, mislim da nije uspeo. Jer sistem i dalje funkcioniše. Sistem ne samo da funkcioniše, nego je on rđaviji no što je bio. Jedino to što, ono, možda je logika jedina ta, ajde da dođemo svi do stepena takvog očajanja, pa da moramo da izađemo da se tučemo. Dakle, jedino to, ali ja mislim da je mnogo efikasnije ako se pokaže da se ne poštuje izborna volja. Dakle, da svi koji mogu izađu i glasaju protiv, ako su protiv režima. A onda, pošto režim naravno neće prihvatiti izborne rezultate, to nema šanse, e onda imamo razlog tek tada debeli da se nešto radi. Ovde ovaj režim, mafijaški, neće otići izbornim listićima. Mafija nikada ne odlazi zbog poraza na izbori. Mafija brani svoj plen ako treba i krvlju. Ili nađe drugu gazdu. E, to je tek problem. To je tek problem. Nama bi najveći problem mogao da usledi ako mafija nađe drugu gazdu pod okriljem imperija. Ako je to jedini način da političko krilo mafije padne, da li ste spremni na taj kompromis? Niko me ne pita. Niko mene neće pitati. To je pitanje. I pazite, znate šta to znači? To znači, ako se to desi, a to je čak najverovatniji scenarij, obojica imamo i dovoljno godina, iskustva, dosta smo videli, a i nešto znanja. Dakle, ako se to desi, to znači da će sistem se vratiti na onaj iz 2012. Sa nekim modifikacijama. I onda, pazite, ovi što neće da izađu na izbore, imaju argument. Pa zato nismo izlazili na izbore. Međutim, nisam uspeo u svojim političkim nastojanjima. Moja ideja je bila da se ne čisti samo ovi koji su deo vlasti u režimu, nego da se čisti i dobar deo opozicije. Nažalost, nisam imao dovoljno saboraca.